najlepši i najkreativniji odgovori su odgovori naših mališana. A danas tražimo odgovor na pitanje šta je to struja. Čućemo mališane iz vrtića Maja, predškolska ustanova Pčelica, Sremska Mitrovica. Misli, smisli. Struja je tako možemo da gledamo YouTube. Ili bez struje ne možemo da gledamo YouTube ili takve neke stvari. Struja služi da se napuni telefon, tablet, televizor da može da ide, sijalica, i tako te skriva. Struja je nešto kada uključiš i to radi. Struja je ono gde se pune telefoni, punjač za telefone. Struja je... da imaš, ako je mrak, da imaš svetlo. Misli, smisli. Da upališ svetlo i da upališ lampu i da upališ auto. Struja kad se stavi punjač u onu struju. Kada neko uključi u struju. Struja je kad ima svetlo. Struja je koja uključuje internet. Struja je jak napoj. Struja je kad kad staviš telefon da se puni, da ne smiješ da dinaš. Naprimjer, kao telefon, tablet, kompjuter i laptop. Tamo da se gura punjač. Ona priključuje internet. Misli, smisli. To je bilo sve što smo vam pripremili za danas. Nadam se da ste uživali zajedno sa nama. Do sljedećeg puta, mislite, smislite! Misli.